Akcija. A bre, što je ova, ne može čovjek da najde lep da mesi, be, nikada nema brašno, be, hej, vidim majku, kuno, be. Alo, tehnička podrška, ovaj razgovor se snima. Alo, načelniče! Kako? Načelniče! Ne, načelnik, ovdje je komandant Zoran. A daj, bega, ne mi se javaš, ti digam na telefon, ti brcam ne javaš, ne zajeba. I ti pa i onaj debeli od ne se javao, jebate, bega. Vidi gospodin, ja to i debeli od može do prva smena, možda ništa ne mi prenesu, ali ovo ostalo nemoj vaka da razgovaraš, ova sve se snima, za ovo se leži zatvor da znaš, ej. To je krivično delo minimum 5 godina. To je krivično delo 5 godina je za brašno be more, ne za ovo. Izvini, ako da ne znaš kaj možem da najdem brašno be? Tuka be, tuku vodenica. Ave, ne za takvo brašno, ama ti izgleda me dubiš veler, a? Ej, ajde mi zvoni druga linija, ajde, da se evo još pozle, ajde. Ajde. Duhovit mladić, ej.